šalte je uhlet. Da. Antropomorfizovan, a sada još i nadprirodna posednutost, besmislice. U stvari, Riko je možda i u pravu. To je nemoguće. Još gore od toga. Gde je daljinski? Vidio daljinski. Gde je daljinski? Ajde, neko mora da zna gde je daljinski. O, blagi Bože, Jajcek reče da je sve naučio od nas. To je možda tačnije nego što mislimo. Jajcek je u stanju intenzivnog upijanja znanja. Ako mu je svako od nas pokazao najbolje što zna, onda Jajcek posjeduje sve naše moći zajedno. Mogu bi da jedem trule banane sada i da idem ono na moju ljuljašku. Pojeli si kralja Julijana. Izgleda da nekim knjigama možeš suditi po koricama. Kad su zmijske kože. Odvratno je, smrdi i stigavo je. I stigamo. Vodite nas odavde! Majer, on ima plan. On uvijek ima plan.เร็วที่แล้วเอาชุดกันเขี้ยวมาด้วย